Dobro večer još jednom, upajne đakonije. Večeras opet kuvamo. Evo, ja sam već ovdje spremio. Sada ćete da vidite šargarepu. Šargarepa je spremna. Luk. Već sam isekao. Ja večeras pravim makarone sa tunjevinom, ali u čili sosu, odnosno sa šargarepom. Znači to će biti jedan sos sa šargarepom i tunjevinom. Pa ćete vidjeti. Evo ovdje sam završio već i skuvao sam testeninu. Evo vidite. Znači ovaj sos će biti malo više sa šargarepom. Jedna ovako fina varijanta. Evo sad ćemo već krenuti da pravimo. Vatra je, odnosno ringla je već ugrajana. Možemo krenuti. Evo, krećemo. Možete moju stranicu da lajkujete. Evo, nastavljamo. Ako vam se naravno sviđaju moji specialiteti. Znači ovo će biti sos više sa šargarepom. Tunjevinu sam isto uzeo u konzervi. Ovako neka nije loša. Pitanje je neka nemačka. Sada ćemo krenuti sa začinima. Ovako stavit ćemo prvo sok. Stavit ćemo sok. Stavit ćemo peršuna. Evo već je malo iznistano, već sad ću da ubacim odmah šargarepu. Jer naravno njoj malo treba vremena. Ja sam je sitno iseckao. Vi možete evo ga. Kažem, testeninu smo već skuvali. Već se malo pojelo. Evo ovako. Ako imate ovako malo jednu veću količinu, možete malo više ulja da stavite. Ja ću sad malo još. Evo ga, na 4 porcije. Naravno treba malo više vremena za tu šargarepu da se ona skuva. Možete posle malo vode dodati. Znači, rekao sam, ovdje imamo tunjevinu. Ja nisam imao tog baš specijalnog soja sosa koji malo nekad ubacim, ali sljedeći put ćemo staviti, koji daje posebno šmek, jer ja ću to da napravim da bude malo ljutkasto. Evo ga. Evo vidite. Ćemo mi još
treba jedno još 10 minuta. Naravno, vi možete staviti ulje, mast, šta vam više odgovara. Ja sam ovdje stavio 1,5 glavicu, 4 šargarepe, ulje, začini. Stavit ću papriku. Imam i neki čili sos koji smo nabavili. Tu nam je sve. Evo vidite. Čili i tunjevina normalno. Ja sam nekako vremenski naučio, naravno i radeći po nekim restoranima, te sosove da pravim. Odnosno te prelive, tako da to mi je neka zanimacija i nekako to najviše volim da kuvam. Prelivi, raznorazni. Ja sam stavio na 4, evo stavit ćemo na 5. Eto, još sad samo da se nadovežem, znači testeninina sa tunjevinom i šargarepom. Jedno ovako dosta zanimljivo jelo. Možete napraviti, ja ću vam staviti u kanalu šta sve ide da stavite u jelo. Evo, mi smo to još već malo. Evo ga. Sada ćemo malo dodati vode. Evo, malo zericu. Malo smo dodali da nam ne bi izgorelo. Bitno da vam je šargarepa da omekša lepo, da bude skuvana. Evo ga. Znači mi sljedeći put isto kuvamo nešto ovako specijalno neko jelo, malo sa manje kalorija, dijetalno kako bi rekli, pa ćemo eto snimiti opet nešto. Za sada to je to. Ne znamo sad koliko imamo jednostavno tehničke mogućnosti, ali čim budemo bili poboljšani sa boljom kamerom, eto sve ćemo, stavljat ćemo naravno snimke duže po 15-20 minuta. Tako da vam hvala. Ovo kad bude gotovo, ja ću staviti sliku, pa se vidimo. Hvala lepo.